Ovo je neispričana priča o Gokuovom ocu Bardoku. Dogodila se baš posle Gokuovog rođenja. Bardok se suočio sa svojim najvećim neprijateljem potpuno sam. Zašto nas napadaš, Frizo? Šta hoćeš od nas? Mi sa Jonci smo radili sve što si hteo, ali ipak ti... prokletiče! Ne zna gdje mu je mesto. Samo smo vas koristili, budale glupe! I odlučio sam da se riješim svih vas, zajedno sa planetom Vegeta. Niko Pilat! Biće neprijatno ako ću morati da se suočim sa legendarnim Super Saiyancem. Pukni! Da ću spaliti svoje divne vatromete. Šta? Prokletstvo!